Omladinski mirovni kamp koji je okupio mlade ljude iz svih zajednica na Kosovu ima za cilj da podrži međukulturni dijalog i mir i osnaži zajednice. Definitivno, nakon ovog kampa smo razbili predrasude u drugima, bolje smo se upoznali i shvatili da je potrebno da više radimo na razumevanju, jer će to doprineti zapravo samom pomirenju. Naučio sam da je pomirenje proces koji traje, koji zahteva oproštaj i razumevanje druge strane, jer moramo zajedno da gradimo bolju budućnost. Na kampu smo naučili da pravo pomirenje počinje tek kad prvo saslušate nekog iz druge zajednice i sagledate situaciju iz tog ugla. Budite tolerantni.